Stop it. Get some help. Ej, Igor ovde za ozbiljne teme. Pre nego što započnemo ovaj video, želim da vas upozorim da ovaj kanal ne promoviš alkoholisanje. Ako prolaziš kroz težak period ili imaš socijalnu anksioznost, alkohol nije rešenje. Obavezno poseti svog lokalnog psihologa u školi, na poslu ili u privatnom aranžmanu. Nema sramote u tome. Sad kad smo to razrešili... Dobrodošli na ozbiljne teme. Gde ćemo se danas baviti pivom i ići ćemo na Beer Fest. Sigurno se pitate kakve ova veze ima sa geografijom i... Pre nego što uopšte krenemo na VOPS, treba prvo da vidimo što unosimo u sebe, koji tipovi postoje i kako da ih razlikujemo. Obavezno se subscribe za uglavnom geografske teme. I oprostite mi za shit kameru. Pivo u sebi sadrži samo 4 sastojaka: vodu, kvasac, ječam i hmelj. Ono je treće najpopularnije piće na svetu, iza vode i čaja. Veruje se da je prvo pivo nastalo pre čak 11.000 godina, mada mogu da zamislim na što to liči. VOPS uglavnom u sebi sadrži između 4 i 6% alkohola, mada imat ćemo uskoro priliku da vidimo da to ide preko 10%. Hint Rusi. Postoje dva tipa piva, lager i ejlovi, i razliku između ta dva ćemo pročitati sa svetpiva.rs, može neko pivo za reklamu. Prvo ukus. Lageri su basic, to je ono čega svi krenemo kad smo klinci, tipa lag, jelen, zečarac. Onda nakon par pijenih noći pomisliš da si nešto i pređeš na Heineken, Amstel. Međutim, kada sakupiš iskustvo i naletiš na Čehije, onda shvataš koliko sve pre toga bilo uzaludno i nebitno. Krušovice. Ejlovi s druge strane imaju, citiram, puni ukus, aromu slada, začina ili voće. Kod nas su ejlovi postali jako popularni u posljednje vreme, osim kod mene. Ne volim ih baš nešto, ali uvek sam spreman za neko prijatno iznenađenje. Poznati primere dolaze iz pivara Kabinet, Sindikat, Kaš ili na primjer Grimbergen. Opet delim free reklame. Loš biznis. Dobra, reći ćemo još nešto čisto da bude edukativan kanal. Razlika između ova dva je također u fermentaciji piva. Lageri se čuvaju dugo na hladnom, a ejlovi se čuvaju kratko na toplom. Bla bla bla, i također razlika što su lageri stari samo par vekova, a ejlovi su možda stari čak 11.000 godina možda. Međutim, ovo nije sve. Postoji još milion podvrsta, međutim, pošto me mrzi da ih učim napamet, samo ću da ih pročitam s ekrana. Stoutovi, porteri, pilsneri, pšenična piva, pa razne vrste ejlova tipa američki, indijski itd. Ali o tome ćemo usput da ne odugovlačim više. Sad je samo još ostalo da vidimo šta je Beogradski Beer Fest i da krenemo lov na najbolje pivo. Beogradski Beer Fest je verovatno i najpopularniji festival u Beogradu. I tvrde da ih je 2010. za 5 dana posetilo čak 900.000 ljudi. Mada ako ste bili tamo, ponekad imate osjećaj kao da je to dnevna brojka. Još od 2003. svakog augusta dobijemo 5 dana šansi da okusimo piva koje inače nemamo prilike da probamo. Uz iznenađujuće ne toliko trash muziku tipa punk, rock, pop, što god, ne ide tamo zbog toga. Ima i puno hrane i razne gluposti kojima možete da se sprdate dok čekate nastup jebenog čorbi ili što god da slušate. Ne sudim mnogo. Ulaz je free, ali je gužva nenormalna, prašine kancerogena i... VOPS ume da bude poprilično skup, ali sreća, meni su roditelji sada na moru i ostavili su mi pare za hranu. Proći će me kroz to šta treba da nosite tamo. Nemojte slučajno da se oblačite nešto normalno ili fancy. Dakle, pogledajte kako patike izgledaju nakon samo par dana. Kanal, znači, shit patike, možete ponesete ranac, neki da ćete ponesete možda toalet papir ili eventualno neke lekiće za stomak, može da vam se prikinje ili nešto ako dugo ostanete, jebi ga. Obavezno ponesite vaše cvikere i kapu da vas ljudi ne prepoznaju, neku shit majicu, naravno. To je to, mislim da sam manje više sve pokrio, pa možemo i da krenemo. Alo, aj oblači se, je. Beogradski Beer Fest se nalazi na ušću Save i Dunava. Morat ćete malo da pešačite do jednog od 3 ulaza koji obično izgledaju ovako. Osim ako ne dođete preko dana. Postoje 3 bine. Imamo Main Stage i Innovation Stage, gde gostuju uglavnom najpopularniji izvođači, mada ne znam kako je band koji je star 40 godina inovativan. Također postoji Alternative Stage za metalike i sekte. E sad ono najbitnije. Kako da probam toliko piva sa samo jednom jednom? Došli ste na pravo mesto. Obavezno se najedite puno pre nego što dođete. Evo, ja sam danas pojao toliko mesa sa majonezom. Šta može se dobije, Đole? Jebi ga, rizikujte, daš. Pivara i štandova ima puno i moje osnovno pravilo kad idem na Beer Fest je da nikad ne pijem piva koje inače mogu da pijem. Osim Kruševice.
Kratka montaža kako sve ovo izgleda pa i da ocenimo neko pivo. I oprostite mi za shit kameru. Piva. Ovo je moj lični ukus. Nešto što se meni ne sviđa, verovatno ne znači da se vama neće svideti, pogotovo jer ja ne volim mailove. Tako da nemojte ovo da shvatate ozbiljno, već više kao neku sprdnju. Pivo Gvint. Ovo je pivo Steff Weiss. Pšenično je modnjikavo i ima aromu vanile. Nije baš moj tip, ali vidim da se sviđa ljudima. I kažu da im je pivo vegansko. Jej. Uzimati Čeh je zicer, sa njime ne možete da promašite. Pogotovo ako uzmete lagere. Italijanska piva su mi uvijek bila nesigurna, ali Peroni je dokazao drugačije. Relativno gorak lager sa aromom hmelja. Jo, koji kancer kamera. Kao što sam naglasio, kraft piva obično izbegavam, mada ima par dobrih izuzetaka. Na primjer, Kruger crveni je meni jedno od omiljenih piva. Ima čak 8% alkohola i podsjeća me malo na ukus putera. Ok, mene više smorilo da opisujem sva piva. Ajde da pređemo na ono koje mi se najviše svidelo. Ako ste očekivali da ću reći Krušević ili neki drugi češki lager, bili biste potpuno u pravu. Ali poenta Beer Festa je da probamo nova piva, koja nemaju da se kupe u Srbiji ili ih jednostavno nismo probali. I zato titulu najboljeg piva od svih ovih novih koje sam probao na Beer Festu dodeljujem Belhavenovom Ale-u. Da, od svih mi se ale najviše svidao, kakav plot twist. Prijatno mi iznenadila aroma vanile i nešto se tu pominje viski i hrast, nemam pojma. Gluvo doba. Najgore od svega je ovo vraćanje peške uveče, toliko kilometara, noge, 4. dan već za redom. Ako kreneš da se vraćaš posle 2 ujutru, prekasno je za noćni bus, prerano je za dnevni bus, moraš peške, moje noge, To je to za Beer Fest. Ovo je snimano u toku svih 5 dana. Da, svaki dan sam se cimao ovde. Još jednom se izvinjavam na jako lošoj kameri, ali valjda ste uživali i naučili nešto. Sljedeći video se vraćamo na geografiju, tako da ne brinite. Obavezno subscribe, like, share, komentarišite. Obavezno mi pošaljite neke sprdačine na Faceu, Twitteru ili Instagramu. Kao i uvek, posebna zahvalnost Jovanu Todoroviću, Adanu Broju i The Candleu što me podržavaju na Patreonu i dalje. I vi možete da donirate i da me častite vopsom na patreon.com kroz ozbiljne teme. I želim svima da se zahvalim na ogromnoj podršci na Q&A-u. Preko čak 1000 lajkova na tako malo pregleda i tako mali broj subscribera. Hvala puno. Vidimo se uskoro sa jako začinjenom temom.